Brate, gledam ovog lika, mota se tu svaki dan. A klošar, obično, što ga notira? Brate, nemoj tako da pričaš, ko zna šta se desilo tom čovjeku. A šta mu se moglo desiti, daj neke, molim. Taj čovjek je vojno lice, bivši vojnik. A ovo je, od, nisam znao. Koji je pobegao iz rata. Pa govna rodna se vidi, jesam ti lepo rekao. Jer je saznao da je ostao bez žene. E. Otišla je u Španiju. A dobro je rekao, umrla, idu pičku, ma. Otišla je u Španiju na lečenje. Šta? Bila je težak narkoman, težak zavisnik. A dobro, ako bila narkoman, onda i nije neko štete realno. Počela je da se drogira kad su joj sva deca pomrla. E, aj prekini, šta pričaš? Šta pričaš? Plaša, brate, običan ložiti, šta ti je? Pa šta me jebeš, brate, za malo ti povjerujem, si normalan, jebote. To je moj otac, s kojim ne pričam godinama.